Gospodin Šutanovac, dobar dan. Hvala vam što ste odvojili vreme za razgovor u Kažiprstu. Dakle, u već najavljenim nekim oblicima trke za predsednika Republike, dakle, šta je ona pozicija koju vi smatrate da je najbolja za stranku koju vodite? Pa nije ovde pitanje šta je najbolja pozicija za stranku koju vodim, već šta je najbolje za građane Srbije i da li ćemo uspeti da u 2017. godini napravimo izmene, odnosno da uradimo promene koje će biti promene na bolje. Svedoci smo da već 5 godina država propada, da je ekonomska situacija jako loša, da su životni standard sve lošiji. Dakle, rekli smo od samog početka da ćemo insistirati, dati svoj maksimalni napor da imamo jednog kandidata, naglašavam, pro-evropske opozicije, odnosno jednog kandidata koji zastupa onu politiku koju Demokratska stranka promoviše već 27 punih godina. Dakle, to više ne važi ono za šta ste se zalagali, a to je da Demokratska stranka bi trebalo da ima svog kandidata. Po tom pitanju, ja mislim da Demokratska stranka treba na svim nivoima da ima svog kandidata, ali sam rekao da ovoga puta zaista stavit ćemo interes građana pre svega na prvo mesto i ubeđen sam da ćemo učiniti pravi izbor. Čime ćete meriti to šta je u interesu građana kada je reč o kandidatima? Pre svega u političkoj ponudi kandidata koji će nastupati na tim izborima. Mislim da kult ličnosti za koje neki zagovaraju nije interes građana. Kult ličnosti trenutno imamo. Mislim da kandidat za predsednika i budući predsednik mora da ima jasnu i evropsku i jasnu politiku unutrašnju i to je nešto će biti glavni prioritet. Bez obzira na razne kandidate, to je stvar koja na neki način determiniše i poziciju Demokratske stranke, ja mislim i cijela pozicija. Dakle, neku ponudu već imate, već znate šta je u ponudi, dakle, zna se koje su stranke, koji su njihovi kandidati, kako se odnosite prema njima, ne recimo prema kandidatu koga stavlja DSS, ali recimo prema potencijalnoj kandidaturi Jeremića ili već najavljenoj Jankovićevi. Pa ukoliko budu ta dva kandidata se kandidovala konačno, to će biti, da kažem, problematično. Imajući u vidu da smo mi očekivali da će biti jedan kandidat, ali će ona na organima stranke donositi odluku koja će biti u skladu sa politikom stranke pre svega i mislim da ćemo doneti svakako dobru odluku. A šta vam je tu problem ako se kandiduju Jeremić i Janković? Što oni to imaju? Ne, nije meni problem zaista, ali sam se trudio i još uvek zagovaram da je neophodan jedan kandidat da bi mogli da nastupamo zajedno i mogli da pobedimo kandidata režima ili vlasti. Još uvek, nažalost, ne znamo ko je kandidat koji će biti ispred Srpske napredne stranke i cele te koalicije i to je, da kažem, na neki način otežavajuća okolnost. Ali ukoliko se koncentrišemo na jednog kandidata, mislim da je tu mnogo veća šansa da se izvrše promene za koje su građani već spremni. Hoćete braniti tu tezu kad je reč o ostalim opozicionim partijama? Jer za sada nema tog nekog izjašnjavanja u kom pravcu će se ići. Čini se da smo sve dalje od toga, od te priče koja se čula o jednom kandidatu, ujedinjene opozicije. Pa mi želimo da budemo kohezioni faktor svakako i želimo da okupljamo, a ne da utičemo na to da se razvuđe opozicija u Srbiji. Nažalost, od nas ne zavisi da li će biti jedan ili više kandidata, ali, kažem, zastupamo tezu i sigurni smo da je to u vrhunskom interesu građana da bude jedan kandidat. Šta mogu da donesu ti izbori, dakle, kada sad pogledate na april? Osim toga ko bi bio predsjednik Srbije, ali kad je reč o parlamentarnim koji se... Ono što u ovom trenutku ne znamo, možemo da procenjujemo da li će biti i parlamentarnih izbora, koji su, da kažem, suštinski, predsjednički izbori su možda prva stepenica u promeni lošeg režima, ali ukoliko bi imali i parlamentarne, to bi onda bilo potpuno druga slika i tad bi moglo da se desi da na oba nivoa izvršimo izmene takve da se ova vlast koja je sada promeni. Dakle, jako je važno da u aprilu sledeće godine građani shvate da postoje šanse, ja mislim ogromne šanse za promenu na bolje. Šta je ono što Demokratsku stranku opredeljuje prema tome da li je vreme i za parlamentarne? Dakle, ja bih vas podsjetila i sami ste pisali i evropskim institucijama upozoravajući na krizu institucije u zemlji, nedostatak demokratije, situaciju u parlamentu. To bi negde, kad to tako zvuči, razrešili neki parlamentarni izbor. Nažalost, mislim da taj deo koji ste napomenuli jeste važan, ali nije najvažniji. Mislim da je mnogo važnije stanje u privredi, u ekonomiji i u našem društvu. Mislim da je stanje u društvu jako loše, da je životni standard građana sve loše i da pored toga što se farba nekim čarnim bojama, stvarnost je jako loša i da građani treba da poveruju svojim frižiderima, a to je da vide da zaista iz godine u godinu nalazimo se u spirali propadanja. I mi smo kao opoziciona stranka svakako zainteresovani za parlamentarne izbore.
S druge strane, teško je objasniti i zbog čega bi imali parlamentarne izbore u situaciji u kojoj smo ih imali pre nepunih, dakle, godinu dana. Ali, kažem, naša stranka će biti spremna za te izbore. Na kom god nivou budu bili, mi ćemo dati maksimalni doprinos. A što znači maksimalni doprinos demokratske stranke na parlamentu? Pa u ovom trenutku mi radimo uveliko edukaciju i trening naših članova biračkih odbora i onih koji treba da budu čuvari kutije. Nažalost, u Srbiji u drugoj deceniji 21. veka još uvek je izgleda važnije ko broji od onoga ko glasa. Druge strane, motivišemo naše odbore, uveliko obilazimo odbore. Svi visoki funkcioneri demokratske stranke su na terenu ovih dana. Običali smo da ćemo biti terenski političari i otprilike se spremamo za te izbore. Politika demokratske stranke je poznata, znači tu nema neke velike dileme. Znači, rekao sam malo pre, evropska politika, evropske vrednosti u Srbiji i bolji život za građane na prvom mestu. Dakle, i kad se to tako izgovori, gde je tu razlika između onoga što nudi postojeća vlast? Evropska politika i bolji život građana. Ne, ajde da budemo sada konkretni. Sadašnja vlast je urušila potpuno institucije. Pravna država u Srbiji ne funkcioniše. Sami smo pomenuli parlamentu u kojem imamo situaciju da se poslanicima opozicije izriču opomene čak i kada sednica nije u toku, da se one onemogućavaju na odborima poslanici opozicije da i govore. Dakle, ovde se sistem ozbiljno urušava, ne postoji praktično niko u državi ko kaže nešto što je opoziciono, a da nije na najgadniji mogući način izvređan kroz tabloide ili čak i kroz neke medije. Dakle, mislim da je Srbija na potpunoj stramputici, da evropska politika vlade koja je deklarativna i koja se tiče Briselskog sporazuma i koji se sprovodi i koji podržavamo, nije uspostavljanje evropskih vrednosti u Srbiju, a za nas je upravo to najvažniji segment, kada kažemo Evropa, to je nešto najvažnije za građane Srbije. U kojoj meri vi imate poslanički klub koji može da branite vrednosti, a da i sam pokaže da je jedinstven i da se razume? Posle svih promjena u okviru partije. Nažalost, mi smo osvojili minoran broj poslanika u parlamentu Srbije, imamo oko 12 poslanika koji su iz demokratske stranke, ali moram da kažem, oni koji su aktivni su zaista izuzetno aktivni. Mi smo predložili više od 10-15 izmjena i dopuna zakona i novih zakona koji se tiču bolje života građana Srbije. Ono što je činjenica, imamo samo nekih 18-19 minuta. I ono što je također činjenica, to je da sa tih 18-19 minuta izazovemo uvek replike i dobijamo opomene čak i kada naši poslanici zaista poštuju pravilnik, u strogo i striktno poštuju pravilnik. Da vam pružim priliku na kraju, dakle, kakva je agenda predsjednika demokrata za 2017. Predsjednik demokrata je 3 do 4 puta na terenu svake nedelje. Agenda je da podignemo performanse stranke i da profilišemo jasnu politiku u dogovoru sa kandidatom koji bude bio. Verujem da ćemo dati maksimalan doprinos i imamo velike šanse zaista da Srbiju promenimo na bolje već u aprilu mesecu. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam.